Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas ću vam otkriti tajnu kako ispeći praseće pečenje iz rerne da meso bude sočno, a kožica hrskava. Idemo! Ovdje imam 5 kg prasetine, dobro sam je oprala i prvo što ću raditi, obrisat ću je sa ubrusom da bude suva. Pokupiti svu vodu. Ovaj pečat je od grožđane boje i on je jestiv i prilikom pečenja će nestati. Sada ćemo okrenuti na drugu stranu i dobro obrisati meso. Meso dobro obrišite, pogotovo ovu kožu, gornji deo. To su sve bitni detalji da koža posle bude fino hrskava. Kada sam dobro prosušila meso, sada ću samo ovako zasjeći malo kožu do ove slanine, da pustimo samo da prilikom pečenja izlazi mast napolje. I tako ćemo uraditi po celoj površini kože. Zatim ću sada dobro zasoliti meso. Slobodno stavite so i nemojte misliti da ćete presoliti, jer nećete. Prasetina voli da ima dosta soli i da se fino zasoli. Lepo utrljajte u ove zareze i okrenemo na drugu stranu i tako ćemo isto lepo zasoliti. Zasolit ću i nogicu, ali nju ćemo peći daleko kraće. Kada sam zasolila meso, pripremila sam pleh od rerne, stavit ću rešetku i odozgo ću staviti meso s kožom na gore. Uzimam čašu vode, nalivam u pleh i sada ovako pripremljeno meso nosim u hladnu rernu i uključujem na 180 stepeni da se peče. Pravilo je kada se meso peče u rerni 1 sat, 1 kg mesa. To sve zavisi od rerne, a i mi ćemo vidjeti koliko ćemo peći ovaj naš komad mesa. Sada nosim u rernu. I evo da vam pokažem nakon sat vremena kako izgleda naše meso. Sada ću naliti još jednu čašu vode. Potrebno je da ima vodu dole, da isparava, da se ono fino peče. Vidite ovdje kako smo zasekli, kako fino ova mast se spušta i izlazi iz pečenja. I sada vraćamo nazad u rernu da se nastavi da se peče. I evo nakon drugog sata pečenja kako izgleda meso. Sada ću ga okrenuti na drugu stranu. I tako, okrenula sam meso. Ima dovoljno tečnosti dole, neću dolivati sada vode. Vraćam u rernu da se peče na 180 stepeni, to je vrlo bitno. Nemojte pojačavati temperaturu jer će izgoreti, a meso će unutra ostati živo. I vraćam nazad u rernu. I evo pogledajte kako izgleda meso nakon 3,5 sata pečenja. I sada ću ga okrenuti na drugu stranu. I tako, okrenula sam ga. I sada sljedeće što ću raditi, otvorit ću jedno pivo i prelit ću naše praseće pečenje sa pivom. Pivo će mu dati izuzetan ukus i miris, a daće mu i hrskavu kožicu. I pečenje vraćam nazad u rernu na istoj temperaturi 180 stepeni da se peče. Praseće pečenje se peče 4,5 sata u rerni. Ostalo mi je još da napravim rastvor soli i vode. Uzet ću 3 supene kašike soli i 100 ml vode i to ću promešati i razmutiti dok se sol ne istopi. I evo nakon 4,5 sata pečenja u rerni, kako izgleda naše praseće pečenje. Vidite kako je fina hrskava kožica, boja je fantastična, ali ja ću za dodatnu hrskavost uzeti ovu rastvor soli i vode i premazati odozgo kožicu.
Kada sam premazala, vraćam nazad u rernu, podižem bliže grejačima gore na 220 stepeni jedno 15 minuta. I evo nakon 4 sata i 45 minuta naše praseće pečenje je gotovo. Vidite kako je fino hrskavo. I sada ću ga izvaditi iz pleha i naravno iseći. I evo sada ću iseći naše pečenje. Evo, pogledajte kakav je ovo lep komad mesa, kako je meso sočno, kožica hrskava. Sada ćemo iseći ove naše sočne male zalogaje. Apsolutno fantastično. Po meni nema ništa lepše od vrućeg prasećeg pečenja. Možete ga poslužiti uz mimoza salatu i rusku salatu i da uživate. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovo praseće pečenje iz rerne. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo svinjski stomak u sosu. Idemo! Kilogram svinjskog stomaka iseći ću na manje komade. Zagrijat ću tiganj bez ulja. Pržite dok ne porumeni sa obe strane. Kad se meso propržilo, izvadit ću ga na tanjir. Dva crna luka iseći ću na kriškice. Luk ću propržiti dok ne omekša. Dok se luk prži, iseckat ću 2 čena belog luka. Propržit ću i beli luk. Crni i beli luk su se propržili i dodajem meso. Dodat ću 2 kašike šećera.
Dodat ću par zrna bibera, 3 kašike soja sosa, i 2 kašike Worcester sosa. Promešat ću i pržiti ovako 2 minuta. Iseći ću 20 grama očišćenog đumbira na šnipice. Promešat ću. Nalit ću sa 400 ml vode. Poklopit ću i ostaviti na nižoj temperaturi da se dinsta 60 minuta. I evo nakon 60 minuta meso je gotovo, okrenut ću ga sada na drugu stranu i ostaviti da višak tečnosti ispari, ovako jedno par minuta i da se napravi jedan lep gusti sos. I evo nakon 5 minuta sos se fino ukrčkao, vidite kako se fino zgusnuo i sada ćemo naše jelo poslužiti. I evo poslužili smo naše jelo i sada ćemo iseći meso koje je izuzetno mekano i sočno. Poslužite uz omiljeni prilog, ja sam uz krompir pire i uz vama omiljenu salatu i uživajte. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas spremamo svinjski file. Idemo! Ovdje imam 800 g svinjskog filea i prvo što ću raditi, skinut ću opnu. Očistila sam svinjski file i sada ćemo pripremiti mešavinu začina. Prvo ću dodati kašičicu soli. Dodat ću kašičicu crnog mlevenog bibera, ja koristim crni mleveni biber, vitamin iz horgoša. Dodat ću horgošku slatku mlevenu papriku. Dodat ću beli luk u granulama, pola kašičice. I dodat ću horgošku, ljutu, tucanu papriku. Nju dodajete po ukusu. I na kraju ću dodati horgoški suvi začin. I sada ću sve ove začine promešati. Začine ću posuti po dasci. Pa ću meso uvaljati u začin. Pa ću začine utrljati u meso. U tiganj ću sipati 2 supene kašike ulja i sačekati da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i sada ću spustiti meso i propržiti sa svih strana.
Meso okrećemo na drugu stranu i isto pržimo. Dok se meso prži, za to vreme ću iseckati 2 čena belog luka sitno. Sada ću pripremiti sos, za to mi je potrebno 1,5 supena kašika soja sosa, dodat ću 2 supene kašike meda, dodat ću vinsko sirće, 1,5 kašičicu i dodat ću đumbira mlevenog ovako na vrh kašičice. I to ćemo sada sve promešati. Meso se propržilo sa svih strana i sada ću dodati 20 g putera. Dodat ću seckani beli luk i propržiti sve zajedno 30 sekundi. Malo ću okrenuti meso. Dodat ću pripremljen sos. Malo ću promešati, a za to vreme dok ovo radite i uključite i rernu na 180 stepeni da se zagreje. Ovako pripremljeno meso prekriću sa papirom za pečenje. Prekrila sam sa papirom i nosim u rernu na 20 minuta da se peče na 180 stepeni. I evo nakon 20 minuta meso je pečeno. Zatim ću ovaj sos preliti preko mesa. I ovako pripremljeno meso izvadit ću na dasku pa ću ga iseći. I evo, servirali smo naš svinjski file, izuzetno sočan i ukusan. Poslužite uz vama omiljeni prilog i omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!